Dobar dan ljudi, danas ćemo snimati prvu epizodu Hunger Gamesa. Kožne destiny. Prati me, evo otišao sam, vidiš me? Vidim. Danas ćemo Hunger Games igrati ja i moj brat. Tu sam, živ sam. Lik mu je Super Mario. Super Mario. Čuli ste, naravno. Stani, Tvoj- imam kožno delo. Dijamantski oklop. A daj meni nešto drugo. Ja super. Imam celo kožno delo, naravno. Vodno sam našao dijamantski oklop. Što ti crno? Pogledaj. Što ti crno? Otkud ja znam možda tebi nešto. Ja se penjem gore. Sine, Bio sam u ovoj areni juče. Nije loše, samo što se teško. Aha. Daj meni nešto ako nađeš. zlatni oklop. Drži oklop. Bacio sam ti ga. Gdje? Aha. Dobro. Pazi, jedno ga jedan, beži. Šta ima? Mač. Dođi vamo. Nema naša. Evo da kupim često. Nema ništa često. Dođi ti do mene. Šta je ono, vrata jebate? Ne ide tamo, to mora da neka zamka. Mora znači. Ne mogu mi da otvorim. Nije zamka. Čekaj, nađem ja gdje se ovo otvara. Nemoj te da uzimaš, ništa ne ide. Hoću da uđem. Čest. Daj. Imam ja jabuke. Treba mi mač. Sad se imam. Ja sam otišao od tebe. Jo, ode po planini. Gvozdeni. Ode po planini mu često. Ajde mač. Okej. Ne. Okej. Šta stavio ovako u to? Ima dijamantsku. Gledam ja. Nema mač, ne sam maći tući svojim. Mene će ubiju, Možda garant. ima Ja ti nešto kažem. u jezeru. Probat ćemo. Čest, puneću. Ne idem, Super Mario, pomaži! No, ne mogu, nemam ni ja mač. Dvoje! Potuku se. Brzo ih napadimo je ti. A kako ih Ma napadam? makar rukama. Ne ide mi. Bravo. Će mene da ubije. Pa beži odatle. Šta se vratim? Zrad. Zlatni mač. Dođi brzo kod mene. To njih dva mora da ti. Ne, potupi su se. Dobro. To Naš dva sam ti bisera. mač. Naš sam ti mač. Kako? Zlatni. Jedan, dva zlatni mača. Gde si ti sad? Nemam pojma. Od vad ima neki čest. Da, sam parkura. Nema čestu. Gde Bori si? samo se bar Srbijom, traži čest. Mogu naći čest. Idem. Ovdje ima. Naš sam ti sve ovdje, dođi. Otko znam gdje si. Mene pitaš. Ja sam tamo gdje sam i Imam bio. luk. Ja sam bio po tog česta, mislim. Ali ja imam luk. Gdje si ti sad? Ubija me. Nemoj me ubijat. Sunce ti kaj sam. Jesi ti ko nekog sela kao? Ne, nije blizu. Tomotno bježi. Ja sam ko neke kuće tamo. Za tvoju informaciju, ja bježim. Cel Šta mi godin. je s kompjuterom, čovječ? Preš da radim. Pali gazi se ko da... Sreći pa sam kupio laptop. Ja tebe nigde ne vidim. Ja sam tu kod spavnu negde.
I mnogo sam gladan. Ne znam tačno gde si ti. Ti treba luk, imaš strele. Aha, čekaj. Imaš strele. Imam 5. Ja imam luk. Aj sad što ti... Ne ideš ka meni. Tamo sam vidio ono gde si bio kao onaj. Da, tamo sam bio. Gledaj gdje sam, dođeš do... Tu? Uđi tu. Gvozdeni. Uđi. I? Ne, vrati se. Evo idem ka tebi. Vrati se. Evo vidim te. Dođi, drži mač. Jesi ti? Da. Drži. Daj mač. I sad me prati. Evo tebi luk. Čekaj. Ne treba im, drži Drži strele. luk. Drži strele, evo bacio sam ti. Koliko? 5 ima, dovoljno ti. Čekaj mene. Jer mi se sad vidi dijamantsko. A vidi kod mene. Gledaj, dijamantski okvir. Pratim taj. Ajmo, sad smo ja i ti tim. Čekaj. Strela. Dobro, ajde dođi. Vidim jedan chest. Dosta visoko. Ja mislim da je taj otišao već. Vidim još jedan golem. Grlo me boli. Dešava se. 2 biser besplatno. Ja ih već imam. Sad ću bacim negdje. A znam i da... Test neću još. Nemam ovo, gdje si? Daj mi jedan. Gdje si ti? Jedan. Ja čekam kudem. Ja se penjem da mogu da dam po čestnik. Zato ti služi pod biser besplatno. Navikao sam da radim parkour po ovome. Pa nema nigdje niko. Da, samo kožem čizme. Sreća po vode. Gdje si ti? Ja sam na brdu. Počekaj. Gore, pogledaj. Pogledaj ko. Da nigdje ne vidim. Ti mene vidiš još jednom? Nemoj da bežiš. Ne bežim. Ovo je prva epizoda Hunger Gamesa. A već smo dobri. Čekaj, Vanja. Jesi ti tamo? Nisam prošao nikakvu vodu. Aha, ti si kod reke. Što je ono gore? Da, idem, gdje? Je super. Arena 1 počinje za 20 minuta, nismo na arena, mi smo na 5. Smo na 5. Da. Čekaj, Čast. Ja imam za bacanje. Odmah sam došao kod česta nekog. Ovo je. Završio smo. Svi prazni. Ajde imaš hrane neke. Ja imam za sve. Ne misliš. Dobro, nije bitno, ajde sad sam... Ja pijam malo health jako. A sad ću da ide crknu. Što nema hrane. Ne. Ovo mi zabavno. Ovo sine. Šta? Ja ću imati milost da se ubijem. Što? Zato što nema hrane. Joj, selo. Ja se penjem na vrh brda. Ja sam tu već otišao. Misliš bio? Bio otišao. Bio Joša. Da, dajte mi nešto. Sve hrana. Joj, ovi česti su gotovi. Ja sam crkao. Ja i ti nikog nismo pipali. A već se crkli. Gledaj ovo. Ej, jer si ti onaj? Džok, si ti onaj? Beži od mene. Ne, beži.